Danas igramo Guess Who sa brain rotovima protiv Sare. Pravila su vrlo jednostavna. Svako bira svog brain rota i postavljamo neizmenično po jedno pitanje na koje odgovaramo sa da ili ne. I pobjednik je onaj koji prvi dođe do 5. Ja ću da odaberem recimo ovog brain rota. A ja ću odabrati baš ovog tu. Nemoj slučajno da je neko komentirao zašto je moj Guess Who u crno-bijeloj boji. Nije si imalo para za još boje. Zato se subscribe-ujte da Mare skupi pare za boju sljedeći put. Dobre, ajde Saro, ti postavi prvo pitanje, slušam. Da li tvoj brain rot košta mnogo para? Moj brain rot ne košta mnogo para. Da li tvoj brain rot košta do $1000? Ne, košta više. Da li tvoj brain rot možda leti? Pa, ne leti. Da li tvoj brain rot ima neki miks za životinje? Da. Da li tvoj brain rot može da se popije? Ne može. A mislim da tehnički može i borbalone, ali on je kao neki kokos. Ti si jedan kokos, lavaka Saturna Saturnita, to si ti. Što pričuje čovjek? Da li tvoj brain rot može da pliva u vodi? Pa treba bi da može, da. Da li tvoj brain rot nosi cipele? Moj brain rot ne nosi cipele. Da li tvoj brain rot ima miks nekog voća? Ne. Kako se ovo dobro upo pitanje, stari moj? Ja sam verovatno u problemu, tako da moram da rizikujem. Ajde. Da li tvoj brain rot ima na sebi bananu? Da. Okej, nije. Što? Legit je pitanje. A daj ljudi, ovo je skem čisti. Pogodila sam. Mogu sam pitat ja da li je tvoj... Dobro, ajde, slušaj ovako. Ajde, ti piti. Da li tvoj brain rot stoji na 2 noge? Ne baš? Pitao sam te samo 2 noge. Ne. Ali gledaj dobro, možete prevariti. Točno znam ko ti je, ali aj slušam. Ja imam dva, bukvalno da biram. Pošto si ti Mare majmunčina, da li je tvoj brain rot čimpanzini bananini? Nije! Kako dobro! Dobro! E sad, slušaj ovo. Da li je tvoj brain rot možda šef Abrakadabra kako? Jel je? Da, jest! To! Znate kako sam znao? Zato što nisi znala da li na 4 ili 2 noge jer se jedva vide... Da, ove posljednje noge, zadnje noge se jedva vide. Je tvoj bio bananita dolfinita? Naravno da je. Jao, ne mogu da verujem, imala sam 50% šanse da budem i pogrešila sam. To je to! 1-0 za mene. Ja ću da izaberem ovog brain rota. Pošto je prošlu rundu Sara bila prva, sad je vrijeme da budem i ja prvi, a moje pitanje jeste da li je tvoj brain rot secret brain rot? Ne. Da li tvoj brain rot može da pliva? Moj brain rot može da pliva. Ima mnogo brain rotova, da spustim Mare, molim te, strpi se, znači izvini. Mare, ti si cooked. Maj, gledaj sad ovo, a ja ću sad odmah postaviti jedno pitanje koje će možda Saru zbuniti jako. Da li tvoj brain rot je možda tralalero tralala? Ne. Probao sam. Nice try, bro. Meni je ostalo par nekih komada. Tako da bih ja tebe pitala, da li tvoj brain rot košta više od 10 miliona? Ne. Ne. Okej. Pošto vodim 1-0, probat ću vidjeti da napravim veliku prednost sa time da pogađam samo brain rotove bez puno pitanja. Da li je tvoj brain rot tum sahur? Ne. Marko, moram da ti kažem jednu tužnu vest. Dobro. Ostalo su mi 3 otvorena. I meni jedino što ostaje da li je tvoj brain rot chef kraba kadabra. Nije! Lažiš. 100%. Masara je jedna velika budala. Znači, rekao si da može da pliva. Da. Ajde ovako, pošto imam veliku prednost, da pitamo sad. Da li je tvoj brain rot u vrijednosti od nekih između 100 do 200 tisuća dolara u stila brain rota? Da. Da, može da pliva. Znači, okej, bombardirao krokodila, ne može da pliva, to svi znam. Ja sam jako inteligentan i pametan, a znam da tvoj brain rot vjerovatno je balerina Cappuccina. Da. Ja sam doktor u brain rotovima. Moj brain rot je bio Nubini Pizzanini. Moj brain rot može da pliva. Pa čovjek je. Ima ruke, ima noge, može plivat. Od kockica je napravljen. Jel nije realno? Ovo je skem, ovo je na kvarnjaka. Ovo je igranje na kvarno. Ja ne mogu da verujem što je meni uradio. Ljudi, ovo je igranje na kvarno. Sad ću ja tako da igram, vidjet ćete.
Znači, ovo je moj brain rot. Ovo mi je najdrži brain rot, by the way. Ja ću ovog, definitivno. Da li je tvoj brain rot skuplji od 1 milijardu? Oh, yes. Easy peasy. Ako ovo sad ne pobedim, ja sam najveći noob na svetu, ljudi moji. Da li tvoj brain rot je brain god? Ne, sigurno. Znači, nije brain god. Ne. Pošto Mare mnogo voli ovog brain rota, da li je tvoj brain rot 6-7? Nije. Ok. Šalim se, je. Let's go! Ovo je bilo easy. Zato što si pogodila sa parama. A ko je tvoj bio brain rot? Čekaj, mogu pogoditi. Tvoj brain rot je bio... Nikad neću pogoditi. Brr patapim. Jeste! Majke mi da! Viš da znam. Ajde sad izaberi svog novog brain rota. Moje pitanje glasi ovako, da li je tvoj brain rot hotspot? Ne. Nije. No. A ono, mora malo, razumite, malo mora. Da li tvoj brain rot ima 2 noge? Ima 2 noge. Ima, okej. Da li tvoj brain rot ima neko voće na sebi ili od voća? Ne. Pipi kiwi mrš, to je to. Da li je tvoj brain rot kockast? Znači kao da li je napravljeno nekih kockastih četvrtih dijelova? Da li se tvom brain rotu na slici vide ruke? Da. Dobro, on isto ima, ovaj nema. Okej, može? Dobro, Joj, točno znam šta je ona izabrala, ljudi, točno znam, moram pogoditi sljedeću. Da li je tvoj brain rot salamino? Nije salamino. Tung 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 sahur! Da li je tvoj brain rot tun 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 sahur? Tripi tropi tropa tripa. To mislim. Pa nije. A je. Ali se jeste, ne. Oh! Koji je tvoj bio? Hotspot? Ne. Nego? Moj je bio Nobini Picanini. Opet si uzao Nobini Picanini, moguće. Nigdje nismo rekli u pravilima da ne možemo isto uzeti. Ostavili su mi hotspot i Nobini Picanini i čovjek je opet odabrao. Znači, ostavili su mi najskuplji i najjeftiniji. Ja sam doktor ove igrice, normalno da ću ja pobijediti ovo. 3-1 za mene, idemo dalje za iste pare, kak se kaže. Ja ću da izaberem ovog brain rota. A ja ću da izaberem ovog tu brain rota. Da li je tvoj brain rot Nobini Picanini? Moj brain rot nije Nobini Picanini. Probala sam. Znači, ali mislila da ću treću foru nabacit. Ne! Slušaj sad ovo, pošto ja vodim 3-1, ja mogu lagano ovo pogađat pa čak i da izgubim ovu rundu. Tako da, ja ću lupiti sa da li je tvoj brain rot 6-7. No. Nije, okej. Da li je tvoj brain rot Bambini Crostini? A, znači ovako ćemo, znači malo ovako. I ovo ono, čevak. Glorbo frutodilo. Ne. Balerina Cappuccina. Tralalero tralala. Tvoj frigo Camelo. Je lavaka Saturna Saturnita? Ne. Da li je tvoj lavaka Saturna Saturnita? Nije. Da li je tvoj Nubini Picanini? Ne. Tvoj Tripotropi. Coco Elefanto? Tralero. Tung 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 sahur. Burbaloni Luli Loli. Cappuccino Assassino. Los Hotspotos. Pipi kiwi. Pod Hotspot. Tripi tropa tripa tripa. Ne. Da li je tvoj Bombardiro Krokodilo? Je! Da! Let's go! 3-2! A koji je tvoj bio? Grande kombinaciona, ne? No, kombinacione, los kombinacione. Da. Ovo sam izgubio, ali nije dobro, a ne vezi. Ja sam izabrao svog brain rota. Ja sam odabrala mog, ajde. Da li je tvoj brain rot kombinacija nekog voća i životinje? Nije, moj brain rot nije u toj O kombinaciji. ne! Da li tvoj brain rot je na zemlji? Ne. Au, ljudi, To je šta? samo jedan brain rot. A moram da probam, ljudi, da li je Ajde. tvoj brain rot tun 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 sahur? Molim? Ili jeste? Moj brain rot nije tung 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 sahur! Ajme. Tvoj brain rot je sigurno, i to mi je jedino ostalo, Bombardiro krokodilo! Da, nažalost. To! Sljedeća runda može biti posljednja runda. Ja biram ovu rundu Idem učeravo naslijepo, neću karte ni gledat. ovog brain rota. Ovo sam izabrala, ljudi. Moje pitanje je, da li si ti izabrala pod hotspota? Ne. Sad ću jedno po jedan, pošto vodim 4-2, ima da izrešetam. Ok, Marko, da li je tvoj brain rot neka hrana? Moj brain rot je neka hrana. Jeste neka hrana, a? Da. Nemoj da mi sad dođeš i kažeš bio je Nubini Picanini jer krokodil može da ga pojede. Znači hrana koju mi jedemo. Da li je tvoj brain rot Čimpanzini bananini? Ne. Da li je tvoj brain rot neko voće? Da li tvoj brain rot možda je... Husein kapetan Gradaševica krvavih njiva! Moguće. To je stvarno?
Stvarno da! To si stavila njega Pa mislila sam da ga nikad neću pogoditi, mislila sam da ga je on odabrao i da ga nikad neću pogoditi. Nije tvoj bio Lili Larila. Ne, moj je bio Borbaloni Luli Loli. Ljudi, ovo je bio najlakši Guess Who ikad. 5-2 za mene, što znači da sam ja pobjednik, a Sara je loser. I svi dolje u komentaru napišite kad se je najjači u Guess Who. I naravno, ako slučajno niste, pogledajte ovaj video tu i klikni tu.